sve vreme i vrlo brzo velik si. I svaki izbor koji napraviš utiče na to šta postaćeš. Zato krenimo mi sada kroz uspomene da vidimo šta prošlost reći će. O, vidi kako si slatka bila. Izgleda da nisi uznemirena zbog toga što je dan dobrote. Seme prošlosti će porasti, seti se ko bila si. Dok raste seme to, vidi šta je donelo, istinu pokazalo je. Izbor je na tebi. Provedi vreme tako što ćeš da učiš da bi postala moćan jednorog. Ili igraj se tim igračkicama i nemoj ništa da postaneš. Nemir su te reči donele, ne znaš šta ćeš da uradiš. Sad se kaješ, ne želiš da staješ, sad to mišljenje promenit ćeš. I baš od tada, mada nisi znala, u sebe skroz si se zatvorila. Zbog svega takav poni postala i čini tvoje te iz prošlosti dolaze. Seme prošlosti će porasti, nekad bol ne prolazi.